Ćao svima, evo danas imam brzinski video kako da provjerite da li možete da pokrenete Windows 11 na vašem računaru. Znači odete na microsoft.com i izaći će vam ovdje odmah Introducing Windows 11, kliknete ovdje na Learn More i sad vi ovdje čitajte ako želite, ali ako hoćete odmah do prave stvari, scrollnete dole i idete ovo Minimum System Requirements i imate ovu aplikaciju da skinete. Tako da ćemo ovu aplikaciju da skinemo, ali prije nego što pogledamo šta nam aplikacija kaže, hajde da pogledamo šta ovdje piše. Znači treba nam 1 GHz ili brže, dual core ili više, 64 bita, znači nema više Windows za 32-bitne procesore i također podržava i SOC, što znači da će raditi na ARM-u. Da li će to da znači da će Windows 11 moći se instalira na M1 Mac-ove? Vidjet ćemo. Znači treba nam 4 GB RAM-a, 64 GB ili više skladišta, UEFI Secure Boot, treba nam TPM, ovo će biti bitno kasnije, pokazat ću vam. Graphics card, DirectX 12 compatible graphics, treba nam 9 inča ekran najmanje sa HD rezolucijom, to je 720p. Ne znam iskreno zašto su ograničili 9 inča, mislim njima valjda treba bude bitna samo rezolucija, a ne veličina, ali dobro. Također rekli su da podržava mnogo bolje touchscreen, tako da je to super. Međutim, šta je jedan problem? Ako idemo ovdje na compatible 64-bitne procesore i idemo na Windows 11 i kažemo supported AMD processors, na primjer, i zamislite sad imate Ryzen 5 1600. To je i dalje vrlo sposoban procesor, procesor koji sigurno može sasvim bez problema da gura Ryzen. Windows 10, samim tim trebalo bi Windows 11. Međutim, ako ukucamo 1600, nula results, nema. Znači, Ryzen 5 1600 nije podržan. Šta? Ovo mi totalno ne ide u glavu. Znači, evo Ryzen 5, evo šta je samo podržano. Znači treća generacija, 2600 i to je to. Znači, ni jedan iz prve generacije nije podržan, što mi je jako čudno. Znači, bukvalno ne verujem. Što se tiče Intel strane, znači, evo, ajde da nađemo neki i7, recimo. Znači, i7 kreće od 8086K, što je opet vrlo zahtevno. To znači da dosta ljudi neće moći da pokrene Windows 11. Instaliramo onaj program što smo skinuli i sad vi ovdje imate raznorazne informacije, ali u suštini vas zanima samo da kliknete na ovo check now, da on vama kaže da li možete da pokrenete Windows 11 i on meni kaže da ne mogu. Šta? Moj računar ne može pokrene Windows 11, ali polako, ne mora da znači da ne možete. Zašto? Moramo se vratimo na ono što sam rekao, TPM. Zato što zapravo verovatno to imate, ali vam nije uključeno i zbog toga on vama ovdje kaže da ne može. Malo je pederski što nisu stavili zašto ne može, da ti znaš, tipa da li treba promeniš procesor, da li treba ovo, da li treba ono, nego samo kažu ne može, kao dobijat ćeš update za Windows 10 i kao to je to, šta da ti radimo. Međutim, najverovatnije zbog onog TPM, tako da ajde da ga uključimo. Dakle, morate da uđete u BIOS i morate sad da nađete gde je taj TPM, znači, gde će biti kod vas, zavisi, znači, na svakoj matično je drugačije. Konkretno, kod mene se nalazi ovde u Security, tako da gledajte i vi tako neko podešavanje, pa ovde u Trusted Computing i evo ovde Security Device Support, znači evo Enable or Disable the TPM, što znači da je to, tako da ću kliknuti ovde i Enable i sada je uključen, tako da idem ovde i kažem Save Changes and Reboot i ajde sada vidimo da li će nam kazati da možemo Windows 11. Evo nas nazad, kliknemo Check Now i evo sada kaže Great news, this PC meets all the system requirements for Windows 11 and it's free. Što znači da ja sada mogu besplatno da dobijem Windows 11. Kada će se to desiti? U suštini tamo negde na kraj godine, možda čak i u 2022. Ali eto, u svakom slučaju da znate da dosta su povećali šta treba za Windows 11 i eto da znate za ovaj TPM da treba da ga uključite i onda čekate samo, znači eto, godinu dana, malo manje i dobit ćete besplatno Windows 11. Tako da, to je to.